Stari Novosadski put je do 70. godina prošlog veka bio jedina drumska veza između Beograda i Novog Sada. Danas predstavlja alternativu građanima da izbjegnu autoput i naplatnu rampu. A u kakvom je stanju i šta kažu građani koji svakodnevno prolaze ovom trasom? Vreme je da se menje, vreme je da se radi i vreme je da se novi asfalt napravi. Prvo što nije bezbedan, ovde se često dešavaju saobraćajne nesreće, kamioni, jure, žure. Nadamo se. Sad da li će biti put zatvoren ili ne znamo, ali kažu da će da se radi. Treba da se napravi, bolje da se popravi, da je to jako loše, rupe, struca. Da li je bezbedan ovaj put za vozače generalno? Sad nije, a kad ga napravi, verovatno će biti. Treba, pod hitno. Pa rekao je ko je najavio, ministarka rekla će se raditi. Kao kraj proleća, početak leta će da bude gotovo. Deonica državnog puta M22/1 je rekonstruisana pre nekoliko godina od Inđije do Banstola. Jesena su Putevi Srbije na predlog pokrajinske vlade najavili da bi trebalo uskoro da počnu radove i na preostaloj deonici do Sremskih Karlovaca, koja se nalazi u veoma lošem stanju, a prema tadašnjim najavama obnova će koštati 240 miliona dinara. Originalan put napravljen je 30. godina 20. veka. Od tada su samo određene deonice rekonstruisane, a put od Banstola do Sremskih Karlovaca vapi za rekonstrukcijom i danas.